čim se vratila, odmah je dala svoj sud. Zadrugarka Marija Kulić bila je odsutna jer je brinula o unuku Željku koji je bio bolestan, a danas se vratila u Bijelu kuću. Nju je zanimalo šta se dešavalo u kući dok je nije bilo, a prva tema na tapetu bio je odnos Ivane Šopić i Marka Janjuševića Janjuša. Ispala je glupa, gore nego ona u prvoj sezoni. Ana se i poigrala sa njim i sklonila se, a ova Ivana se igrala i zaljubila se. Ona je pala u depresiju, pričala je Marija. Kulićevo je interesovalo sve u zamršenom odnosu braće Davida i Dejana Dragojevića. David je iznao informaciju da se oni nisu posveđali zbog placa. Za svadbu oni Biljanu nisu ni zvali, nikome nisu javili od njihovih, a svi Dalili nisu znali. Kada je potegla ta priča o Kariću i Dalili, Dejan je stajao napolju 10 minuta dok se nije završila ta priča. Nije mogao da sluša. Čekao je da završi, onda je ušao, krenuo da priča i onda je ona zarežala. Prepričavao je Đedović i Mariji. U video prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge postoje detalje o ovome, pa ako želite, pogledajte.